Zas ima nova partija, novi izazivač, gde je novi izazivač, koji je challenge. Ajde, desi. Javi se. Ajde. Majku. Evo ga. Octmant, dobro. Ajmo, Italijanka, odmah. Opa, Evansov gambit, volim gambit. Odmah u napad, ma cepaj bata. Rock'n'roll, mali bunker. Ma D4 odmah. Odmah D4. Ma uzmi mu tog na E5 odmah. Ma samo napred. Samo napred. Misli, da li znam skakačenje ili pešak. Ma uzmi dam. Ajde, odmah da malo čistimo teren. Dobro. Dobro. Ma ajde top na E1 za početak. Moram da izvučemo crnopoljca na A3. Čekaj, možemo prvo pešaka ovog na E5. Što ne to ne bi uzim? Ne razumem. Nikako da izvučemo ovog crnopoljca. Rikvarc, bat, ajde, vrati se, bat. Ma, četiri, da. Ajde, ja četiri. Ovo broje, hoće li da izvučemo ovog crnopoljca? Šta je? Ma, ajde, ma pravi malo pičvanj se. Da ga malo pokušam da ga zbunim. Ako uspe. E, pet, ajde. Da vidim kako će da odreaguje. Pa šta, uzme mi skakače, ja njemu skakače. Ma napred, bre, vidi šta je odigra. Ma dobro, ima da odigra. Skakač se pet, vidi. Ma skakač G5. Skakač G5. Očekivao sam, vidi ga šta znači. Malo bolju igru s njegove strane. A možda i sa moj. Dobro, ja nisam u nešto u nekoj formi, ali... Ajde, šakir. Ajde, pade moj pešak na C6. Ajde da vratim pešaka. I da ostane s pešakom više, jel? To pred... C5. Ako mi daš šuh na D3, a topa na D5, šah i padam u skakače.
Pa dobro, to će dostat. To će dostat. Džabe pesak. Ma ja, hajde mu napadnem tog lovca. Dodvojim topove. Jajde lovca da izločim. F4. Malo se gnjavimo ovdje, malo se gnjavimo. Malo osim što brate, dajte. Da nekako raščistim. Pešak više. Valjda nešto znači. Ajde, pešak C4. Ne, skakač prvo, izvlači skakač. Što je ovo blender, be? Traži 400 dinar, beži bre tamo. Kompjuter zvani lob. Četiri dinar vratim potez, svašta. Ajde, pešak C4. Laganica. Dobro, šta će se guraj, bata. To mu pada figura, kako je vidio. Bar mi tako izgleda. Trenutno. Skakaš sve četiri. Ovdje mu figura. Ne može da brani nikako. Kada se šta će da šta? I šta sad? I šta sad? Pretimo još topom na E5. Po dobro. Lutka. Što ne predaš ima? Ima manje vremena, šah opet. Šta ćeš s tim šahom? Ma cepaj pešaka, bre. C6, bre, šta ima veze? I neće da preda. Izgleda čeka, padne. Ma da. Ajde, dobro, nema veze. Nadigrao sam ga u svim elementima. Uz laganu igru. Čekajte bre, da vidim, nadam se preko snime, da samo vratim, da vidim s kim sam igrao. Amerikanac, ti čovjek američko. Hvala što pratite kanal, pozdrav u sljedećoj partiji.